Danas ćemo da pripremimo ćevape. Kao što vidite, pripremili smo meso. Ovo je meso koje smo pripremili juče. Odstojalo je i izmleli smo ga na krupniju šajbnu. Ovdje se nalazi goveđe meso, od plećke do potplećke. Dodali smo malo masnoće. Dodali smo začine. Znači ovdje ima 2% kuhinjske soli i 0,5% bibera. Sad ono što radimo i završavamo ovo, to je da premeljemo još jednom na sitnu šajbnu i to ćemo upravo da uradimo. Mašinu smo pripremili na sitnu šajbnu. I sada ćemo da uključimo mašinu. I polako meljemo na sitno. Meso je neophodno da bude klanički odležano i da prenoći sa začinima i da bude jako hladno. Uz pomoć ovoga pritiskamo do dole i dobijamo konačno mleveno meso za ćevape i druge proizvode od mlevenog mesa. Ako je veća količina u pitanju, može naravno da se uradi u mašini, da mašina ovo odradi za vas i verujem da će biti temeljnije. Sada ćemo da formiramo ćevapčiće. To se radi jednim, ja ću kažem, posebnim alatom, u principu liči na levak, napravljen je ovako iz razloga što se on ovako drži u ruci, odgovara iz jedno i za drugu. Jednostavno ovo se puni masom i sa palcem suprotne ruke se guraju ćevapčići, naravno u onoj meri koliko je neophodno za porciju, sve zavisi od lokala do lokala. Ovdje ćemo da nauljimo rub stola, da bi to lakše išlo, i uzimamo određenu količinu mesa i jednostavno palcem druge ruke formiramo ćevapčiće. Zato ide po rubu stola, da možemo da jednostavnije da ih presečemo. Normativi za ovo su uglavnom različiti. Ako se raspitate po našoj zemlji, uglavnom naša deca uče da je 200 grama sasvim dovoljno i da tu ima nekih 10-ak komada koliko je to moguće da se izvede.